za Kosovo i Metohiju radi uvodnog predstavljanja podnetog izveštaja. Izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Braći i sestre sa Kosova i Metohije, dobro, hoćemo da prvo ostvarimo uslove za normalan rad, pa onda da počnemo. Nemojte da ometate sednicu, molim vas da odete na mesto da se udaljite sa govornice. Apropo... Kolege, ovo nije mesto za iznošenje nikakvih transparenata, molim vas da se udaljite sa govornicu, protivno ću morati da vam izreknem opomenu. Ništa mi ne ometamo govornicu. Molim vas da odete na svoja mesta, da se sklonite sa govornice, nemojte tako da se ponašate. Zaista je nekorektno prema članovima. Sklonite se sa govornice. Potpuno se sklonite sa govornice, nemate prava da prilazite do govornice, idite na svoje mesto i nemojte da ometate rad. Izvolite, gospodine Kozareo. Izvolite. Nemojte da ometate govornika. Napravili ste performans, završili ste vašu propagandnu kampanju, nemojte da ometate govornika. Prvo, nekorektno je kolega Obradoviću prema ostalim kolegama tako ponašanje. Izvolite, kolega Kozare. Nekorektno je. Ne znam. Molim vas, bez incidenata. Nemojte da pravite incidente. Imate mogućnosti da učestvujete na sednici. Imate mogućnosti... Kolega Steviću, pustite. Kolega Obradoviću, vi ste član odbora za Kosovo i Metohiju. Nažalost... Kolega Obradoviću, završite sa stvaranjem incidenta. Poslaniče Obradoviću, izričem vam opomenu zbog stvaranja incidenta u Skupštini. Zabeležite, Vesna. Dakle, poslanik Obradović je dobio opomenu, on je član odbora za Kosovo i Metohiju, mogao je da učestvuje u raspravi, da iznese svoje stavove po pitanju rešavanja kosmetskog problema, da govori o situaciji na Kosovo i Metohiji, da iznese stavove svoje političke stranke, on se očigledno opredelio da napravi incident i da na taj način omalovaži, nemojte da dobacujete, ja vodim sednicu, da na taj način omalovaži i ovaj odbor i ostale kolege, članove i zamenike članova odbora i prisutne goste da izvređa. Ali to je njihovo lice. Izvolite, gospodine Kozareo.